Zdravo, dragi moji, dobro mi došli. Hajde da vidimo koja je poruka koju imam za vas u ovom trenutku. Evo ovako, poruka je sljedeća. Dugo očekivani uspeh stiže, međutim, kad bude stigao, kao da ćeš imati utisak da nije sve dovršeno, da je izostala glavna nagrada na neki način, da je izostao onaj osjećaj ispunjenosti. Iako će se sve zapravo kompletirati, imat ćeš utisak da ti neko nije rekao izvini, da neko nije stao iza svojih reči, da neko nije prihvatio tvoj uspeh i rekao svaka čast, čestitam ti, a ti zapravo si sve vrijeme želeo ili želela upravo tu reakciju neke osobe. Ono što možeš da očekuješ jeste da će se sreća na neki način preokrenuti i da će ova osoba koja je imala utisak da je njena ili njegova pozicija sigurna, stvari će se malo preokrenuti. Tako da eto, živi bili pa videli. Ova osoba od koje tako jako očekuješ podršku i pomoć je tvrdoglava, međutim, ničija nije gorel doveka, tako da eto, očekuj da će se sreća preokrenuti kod ove osobe, a možda je neki savjet ipak da se koncentrišeš na ono dobro što se tebi dešava i na ispunjenje nečeg velikog i na ostvarenje neke davnašnje želje. Ipak je uspeh, svaki uspeh tu da se njemu poradujemo, a to što nam se neki drugi ljudi neće zahvaliti za nešto, reći izvini ako je potrebno, to je njihovo i pravo i odluka, i to samo govori u kom smislu mi treba dalje da se ophodimo prema takvim osobama. Ja sam Milica Mihajlović, tarot ekspert, i ako ti se dopada način na koji ja govorim, radim, možeš da zakažeš lične konsultacije, da dobiješ svoj termin gdje možeš da me pitaš sve što želiš. Lične konsultacije se plaćaju i zakazuju napred, radim putem video poziva, dakle direktno odgovaram na sva vaša pitanja. Postoji više opcija, postoji samo ljubavni tarot, postoji veliko tarot otvaranje za sve one koje zanima da dobiju odgovor iz više životnih oblasti, na primjer ljubav, posao, financije, zdravlje, budućnost, šta god prosto da vas zanima, porodični odnosi i tako dalje. I postoji godišnje otvaranje i prosto eto, ima više opcija. Kako možete da dođete do mene? Putem Instagrama milica.zakazivanje ili Viber i WhatsApp +381 63 230 181. Ljubim vas i želim vam od srca svako dobro. Ćao!